javno komunalno preduzeće Gradska toplana. Najpre bih krenuo o čelu čoveka direktora, gospodina Bratislava Ćirića. I dalje smatramo da ovim sukobu interesa krši zakon o sportu, član 33, i mi ga ovde pozivamo da podnese ostavku na jednu od funkcija. Mi smo kao grupa građana i odborniška grupa više puta novim javnim funkcionerima podnosili prijave u Agenciju za sprečavanje korupcije i ispostavilo se svaki put da smo u pravu, te su mnogim funkcionerima izrečene razne mere, pa ovog puta i gospodina Ćirića pozivamo da učini to da ne bi kršio zakon o Agenciji za sprečavanje korupcije. Što se tiče Gradske toplane, povećanje jeste 3%, znači građani će dobiti povećanje cena za 3%, što je verovatno opravdano u skladu sa rastom cene energenata. A ono što bi zamerili, odnosno predložili Gradskoj toplani, je da ne idu u javno-privatno partnerstvo za proširenje kapaciteta toplane na biomasu, već da to urade sami, najpre, sve to najpre treba dobro proanalizirati i ispitati, odnosno uraditi studiju o eventualnom ugrožavanju životne sredine, jer, kao što znamo, i biomasa, odnosno kotao na biomasu, emituje određenu količinu PM2,5 i PM10 čestica, a videli smo juče, na primjer, tokom celog dana je Pirot bio jedan od najzagađenijih gradova u zemlji. Prema automatskoj stanici za zabeleženje zagađenosti vazduha, tokom celog dana vazduh u Pirotu je bio jako zagađen. Tako da ova cena gasa trenutno brine, ali dugoročno gledano mislim da je gas jedan od energenata koji najmanje zagađuje životnu sredinu, dok kod biomase treba biti jako, jako oprezan i kvalitetno uraditi studiju koja će to proceniti. Kod vodovoda i kanalizacije, građani Pirota očekuju postrojenje za preradu otpadnih voda, građani Pirota očekuju zamenu azbestnih cevi, koje svi znamo da nisu dobre. Kod vodovoda i kanalizacije očekujemo da se reši usko grlo u kanalizaciji, pre svega iz pazara koje se preliva u Tijebaru preko uskog grla, pa se u naselju Barije dešavaju poplave kod malo većih padavina. Dakle, razdvajanje kišne od komunalne kanalizacije, odnosno rešavanje tog uskog grla. Od vodovoda građani očekuju da se reši problem vodoizvorišta Sarlah. Znamo da je to vodoizvorište jako, jako bitno. I eventualna bušenja i istražne radnje oko rudnika bakra i zlata na Sarlahu i Belavi mogu da ugroze to vodoizvorište, tako da ne samo vodovod, već i mi i lokalna samouprava u celini mora da bude veoma, veoma oprezna i da pazi šta se tu dešava, jer je to vodoizvorište jako, jako bitno za građane Pirota u budućnosti, a sve ove istražne radnje i ne daj Bože otvaranje rudnika bakra i zlata može to vodoizvorište ugroziti, odnosno sprečiti da Pirot dobije zdravu pijeću vodu iz njega. Kod vodovoda i kanalizacije od direktora očekujemo odgovor na pitanje zašto ne žele da nam dostave ugovor sa KFM i da li ovo povećanje cena od 7% vezano za te ugovore koje je vodovod potpisao sa KFM. Evo, toplana uz visoke cene energenata ima povećanje od 3%, a vodovod ima povećanje cena za 7%. Takođe nismo dobili odgovor od direktora da li neki od javnih funkcionera i koji javni funkcioner koristi vozilo Volkswagen Passat u privatne svrhe. Želeli bi da dobijemo taj odgovor i da vidimo da li je to, da li se to poklapa sa informacijama i slikama sa terena koje posjedujemo. Regionalna deponija, par primit, bi to postrojenje za pranje kamiona od 9 miliona, jako, jako velika suma, 76.000 evra, mislim da je to jako skupo. Možda se varam, ali to je neka moja observacija, ne shvatite kao kritiku. Mislim da javno-komunalno preduzeće Regionalna deponija treba u budućnosti da posveti pažnju preradi građevinskog otpada, odnosno deponovanju građevinskog otpada, zajedno naravno sa komunalcima i sa opštinskom upravom, jer smatram da je
građevinski otpad u Pirotu trenutno veliki problem i da je njegovo deponovanje na Bužuratu jako neadekvatno i zagađuje životnu sredinu i stvara loš utisak o ovom delu grada. Što se tiče komunalca, isto par sugestija i primetbi. Vidimo da komunalac nastavlja da održava oko 1000 siličnih grla javnog osvetljenja u gradu. Vidimo da je ovo preduzeće sposobno da to radi i to je istaklo u cenovniku, dakle dali su svoje cene. Smatramo da je bilo jako moguće, da je u okviru kadrovskih sposobnosti, organizacijalnih sposobnosti ovog preduzeća bilo moguće uraditi kompletnu zamenu sijalica javnom osvetljenju, a ne da to bude predmet javno-privatnog partnerstva. Dakle, komunalac je sposoban za to, a naša kritika kao i do sada je bilo da je to loše po budžet, jer se jedan dobar deo tog projekta sliva kao profit u džepove partije i bratije, a da su građani Pirota na taj način oštećeni.